Tako je to u tenisu. Prvi set, umesto da bude gotov mnogo ranije, sada će se Novak pomučiti da ga dobije uopšte. Ove sezone 7-5, jedan i drugi igraju taj brejku. Dva servisa za Alberta Montanjesa. Čini se da je Montanjes mnogo strpljiviji od Đokovića. Izvanredno, reaguje majstorski Novak Đoković i uspeva da izjednači rezultat na 1-1 i da vrati taj mini break. Kako nadigravanje, pogledajte ovaj drop shot, pa onda ovaj. Jedva je uspeo da vrati loptu. Montanjes bilo bi previše da je i ovo vratio, zaista. Ali sjajan tenis, posebno u drugom delu prvog seta. Konačno, konačno da Đoković odigra na sebi svojstven način, vodi rezultatom 2-1, uzuje oba servisa svom protivniku i sada on ima taj mini break prednosti. Lepo je, lepo sačekao sve Đoković na mreži, ovog puta je krenuo na vreme, stigao da odigra i sjajan volej i 2-1 za srpskog tenisera. Izuzetno težak duel. Izuzetno težak duel, neočekivano težak u prvom setu. Samo 50% ubačenog prvog servisa za srpskog tenisera. Neverovatni promašaj trećeg tenisera sveta. Sve dobro uradi do ovog poslednjeg udarca i evo sada je Montanjes uspeo da uzme dva servisa Novaku Đokoviću i vodi rezultatom 3-2. Neće pa neće, evo ode i reket.
4-2, vodi Albert Montanje, sada menjaju strane. Španac i Srbin. Ali evo, Montanje ima dva poena prednosti. Staraće Safin i Robredo su evo uz Đokovića polomili svoj reket. Ali zaista neverovatno da Đoković sve lepo pripremi i odigra sve kako treba i onda taj završni forehand, ta završna dijagonala jednostavno završi u mreži ili u autu. Još uvek ovaj taj break nije gotov iako Španac ima dva poena prednosti. Sada je ovaj poen izuzetno važan. I za jednog i za drugog tenisera. Četiri-tri, ponovo taj izuzetno važni poen pripada Novaku Đokoviću. Evo, pogledajte, sat i 8 minuta traje ovaj prvi set. 4-3, nekako su se stvari vratile u normalu, ako mogu da kažem, a Novak Đoković ima dva servisa. I bilo bi konačno, tačnije bio bi konačno red da osvoji svoje servise u ovom tie-breaku Novak Đoković. Četiri-četiri. Pokušao je Montanjes ponovo da odradi posao na vrhunskom nivou, ali evo konačno i on da pogreši. 4-4, još jednom izuzetno važan poen koji sledi. Naravno, kako se bližimo kraju ovog seta, svi poeni su najvažniji. Pet-četiri vodi Novak Đoković i evo uspeje konačno da osvoji svoja dva servisa. Mislim u nikad važnijem trenutku što se tiče ovog meča. I sad je jako bitno da bude dovoljno smiren i skoncentrisan i da konačno prevede ovaj set kraju. Evo Marijan Vajda, nije mu ni malo prijatno ni lako. Posle sigurne igre i vodstva od 5-2 sve se potpuno promenilo. Konačno Novak Đoković izvanredno se branio i uspeo da osvoji ekstremno važan poen i da dođe do dve set lopte. Izgleda da ovo smiruje Montanjesa. Rekoh, možda je promašio sport, možda je trebao da igra za Real Madrid ili Barcelonu. Ili možda Atletico Madrid. Mada ni Sevilla nije apsolutno loš klub kao ni Valencija. No, momak iz Barcelone sada mora da brani dve set lopte. A ima jedan servis. Prvu set loptu ne koristi Novak Đoković, 6-5. Podrška srpskom teniseru stiže sa tribina. Kako bi sad dobro došao treći as. Thank you.
Konačno. Konačno da privede ovaj set kraju Novak Đoković. Evo, posle zaista mnogo muka i 72 minuta aktivne igre uspeje konačno da osvoji ovaj set i da dobije rezultatom 7-6.